на безумности мы доигрываем в Roblox. Играть мою игру, играть с укольни самяку, другая игра, я измиксована са петак 13 и овен, како се зове, Dead by Late Die. Да, измиксована е са буково, значи, измиксована са петком 13 и ова петак 13 и овон, Dead by Late Die. Те две игрици су нако буково измиксовани ово у Робоксу и тренутно е нова чвешница. Da, zato se najgore, moram da igram svaku igricu koja je za ovaj čvestica. Jej, a ima i neke najgore iz ovog sveta. Ne moram ja da igram, ali ću igrati kako god meni paše. Wow, ja već provaljujem da će ovo bude Dead by Late Die. Znate li po čega? Prvo što nisam hero, drugo što nisam slasher. Nisam ubica, nisam heroj, pa zato... Ja sam bukvalno rip, zato što ima jedan najbolji ubica koji te zakolje za 10 sekundi, dobio sam najbeskorisniju stvar ovog sveta. Ma, to je meni trebalo. Evo imam što. Mula jedna sekunda da sam daj kad to čujem. O je, pogledajte moj skin, zvon ko nešto s belom kosom, čudno, što nema ladno oči. Evo ga generator, ko će rajno jedu. Evo jebote, celo društvo dođe ovdje ga jedu. Celo društvo dođe da jebi generator. Ma ja i... A jo, lightsaber! Jeste lightsaber, beži! Beži! What the fuck, što ga ne čujem? Vič, vidio se plavi lightsaber, begam onako. Ovo je kako sam... Zove... Znaš to mene? Znaš nekog drugog! Nemoj! A zašto ja? Zašto ja? Zašto ja? Zašto ja? A sad... Brzo! Znaš da jeba i kurci uvijek mene na nas! Ja sam rip, tu joj trebam upit svoj na meni. Okej. Ne znam kako sam ovo preživao, ali begam odavde. Generator. Super, ispuštam krv koju može da vidi. Najbolje to kad ispuštam krv zato što... A ne idem tamo da te vidim. Zato što ja mrzim što ne mogu da čučim, ako znate da ne mrzim. Čuo sam ih, negde su blizu, bolje da begam ja tamo negde čušak mate. Može jedan neki generator pa mi ga popravim. Da, zato mi samo šta u ovoj igrici nema. Mislim, u ovome što je kao Dead by Late Die. Ovo je znači izmiksovano, bukvalno. Ama, fora je kod toga, kada ja bukvalno, kada popravim generator, nema bukvalno ono da mogu da ga sjebe pa da ide da dođe tamo. Znate što je najgore? Ovo je bukvalno znači izmiksovano, vidjeli ste sami što sam radio. Ako u onome treba ti udari nekoliko puta, 2-3 puta u Dead by Late Die, ovdje me udari 5 puta da bi umro. 3 generatora. Ja sam mislio da ima Darth Vader, ali ipak nije. Da mi je rip. Okej, ti si me uplašio. A znam da znaš. E, pa ti si heroj. Daj tebe da pratim, bre, ja sam poređen ovdje. Hila mi, molim te. Jebi ti matera, ali u seru tako. Jo, ima da se evo seren kad mi dođe, a ja ovo radim. Gledaj ga prizovem ovako dođu tu. Možda mogu, možda ne.
4 litru, ja sam rip. Imam pola helta i slabo hodam i ako mogu lepo da sprintam. Ovo je jedna najbeskorisnija stvar od svih golova u igrici. Ili da preživim do... Beli da te čuo mi je disanje. Jao. Sranjeni. To bilo ono video. Aj, nisam ga vidio! Najbolji onaj kao policajac, policajac, da. Onaj koji ima shotgun. Znate li će ga najbolji? Nije povedao, mi ga je ostao živ. To piše da je povedio, ali ipak ne nije. Ostali su živi, ali je tako napravljeno, ako je uspešno. E da, tu sam kažem da bukvalno kada da je jevano i policajac sa šorkom najbolji lik. A niko ne bi razumio zašto je to najbolji lik. Pa neki bi mogli da sada neki ne. Ovaj lik, bukvalno treba mu 3 sekunde da je ovdje ovdje da ga opet puca. Ako iskoristi specijal ability na tebe, onda si rip, ali ako neko ima onog najgore, ono što liči na Jasona iz 5.13. Jebote ti ga koješ, kukonjo, ako bukvalno 3 sekunde treba da se voda, ali mnogo sporo pucaš, to je jedna stvar koja ne valja, mnogo sporo pucaš. Okej, bilo boliti sa ink... E da, inače skin ovog mog heroja, ovog policajca je ink. Kao Ben, pa ono to, ono je mnogo creepy, ono ta bukvalno. Imam i red, i to i to. Da, ne sam s tim se vajem. Još jedna runda. E da, mnogo vas, ne znam li mnogo vas, ne znam, ali ja sam... E sad sam ovo to ja kažem. Jebem te prstom da zvoniš! Ima li nešto napojne? Nemam. Dobro. A to mi što ja shvatam. A će mi se ugasiti kamera na pola igrice. I ne ova reporting Pavel Arrelis. Molim te da nije sa generatorima. Kada mi napiše ništa ni slasher ni hero, onda odmah zna da sam jebani survivor. Ona pička koja treba da se spasi, jebate. S nekim pomoćnim kucima. A evo moći kurac mi je, ako sam dobio je ovaj telefon. Ne, pa gdje to dobijih? Zam
Jumper za me je 2D i ovdje nema jumpa. Ja samo ovdje. Ami, kaze tu lampu. Brrrr! Ok, šta se dešao, bro, ovdje? Ok, neću proti ovom žensku, zato što neću da... Ok, to je čudno, neko, mislim da je resetao. Ja, da se to gleda. Ali ga slavno mrzim. Čekaj, kako se isključila ta energija? Čekaj, šta treba ja da radim? A gledaj, to neko malo sranje, ali ne znam šta treba tu da uradim. Ova klikna, šta? Ok, zašto to samo govorim? To je pitanje. Ajde, usreću se, gaće se. Što se to čuo? What the fuck? Heroin je rip. A, ok, daleko od mene. Usra me. A, usrao si me. A, bukvalo. Usrao. Jajno, sad shvatam se, ali to je isto kao oni generatori. Pa, dobio sam ja najgore stvari. Zašto bi neko imao tako vrištanje? Bolje ono sa kozom. Evo te, zašto imam taj zvuk? Kaži be! Mama, dojde! Mrzim ovo. A je pa da mogu da se ovo... Wow. Jedino što ovog dana govora, a ovo je jedino ovog dana, bukvalno. Mogu da postavim na to, ja mogu te, mogu samo da flašim ovo. Ama, da, ame, ovo je živcija, ne mogu da ga čuje. Ok, pravo što završimo epizod, zato što, ja mrzim ovu igricu. Samo zbog ovoga ja je ne igram. Zato što uvijek je logično da mene uvijek uspiju da navataju. I to iz prve. Ali iz prve me uvijek mogu nahvatati. Mene uvijek to radi. Evo te stalo mene jebano prvog navataju. A onda posle ovaj drugi. Ovo kako to bude? Gledam, mrzim. E, ovako ja vrištim kad ne umre. Čekaj. Ujerim ti što vagaš. Ovako ja vrištim. Evo imam namo van. You are kidding me. Prestani da vagaš da ti... A jebo ti glupi! Evo. You are kidding me. Arere... Jaaa! Da, tako si kažem. Ima ovdje mnogo zvukova.